A, što, pa hoće da kažu da je ovo samo nastavak Inata, druga devojka. Što bi on sad radio bilo kakav s Teodorom Inat? Zbog nje, što bi? Što je sa slađom? Zbog čega? Što je sa slađom? Sa slađom je zbog nekih drugih stvari. Ja sam voditelj kojom razgovaram i gledam. Realno, ne, zbog čega sad da radi Inat? Što je sa slađom? Pa možda ako je voli još uvek. Sad ja pristam. Može da bude svi, ona je letala za njim. Evo, ona tvrdi da je Nemica voli, ima pravo. Tvrdim da su izmanipulisali njim da ne bude sa mnom u ovoj sezoni, da mu ja ne trebam, znam i dobro koji ljudi i znam na kakav način. Tvrdim da on mene i dalje voli. Dobro. Čuli smo Miljanu. Biće to još tema. Evo, mogu ruku na panj da stajem na poligraf, neka ode on poligraf. Dobro, nisi jedina koja misli da to on još voli, sad vidjet ćemo. Poligraf i put se odlaže. Zamisli ti treći dan posle raske da vidiš da me ne dotiče, to jest ne obraćam pažnju da me dotiče za mamu, Ivana, Željka, šta sve piše i onda sve to šlag na tortu slađa koja me je najmanje dotakla u svemu tome. Najmanje kad samo pričaš. Zamisli ti dok je spreman ta taka voza gde ide i dok je spreman. Ti ne pričaš. Hvala. Idemo na sledeći videoklip pa komentarišemo. Biće ovo još tema pa ćemo čuti više vas. Hvala.